Odavno u Užicu nema dovoljno smeštajnih kapaciteta, pa turisti na noćenje moraju da idu van grada. U želji da malo ulepšaju ovaj deo grada, vlasnici užičke firme Valvolin, Boban Todorović i Nebojša Aleksić sopstvenim sredstvima počeli su izgradnju Arije. Planom je da uradimo jedan reprezentativan, ozbiljan hotel, kakav i priliči Užicu, kao i velikom i lepom gradu. Posle dugog niza godina Užice će dobiti novi garni hotel sa 3 zvezdice, savremeno opremljen i koji će funkcionisati po sistemu pametnih zgrada. Mi radimo garni hotel koji ima negde otprilike 800 neto kvadrata, imaće 21 jedinicu smeštajnu, u svom sastavu imaće lobi, bar i restoran, znači gosti će imati ovde i uslugu doručka. Pre nepune 3 decenije izgrađena je autobuska stanica u Užicu. Njen arhitekta Goran Martinović je 1992. godine dobio Borbinu nagradu za arhitekturu. Imajući to u vidu, iz Valvolina poručuju da prilikom rekonstrukcije neće biti značajnih izmena na spoljašnjem izgledu zgrade. Mi smo tražili saglasnost od arhitekte koji je radio na ovom projektu i dobili smo njegovu saglasnost da neke minimalne izmene uradimo i na fasadi, eto malo čisto da osvežimo. Radnici koje smo zatekli kažu da radovi teku po planu. Oduševljeni su što će Užice konačno dobiti jedan ovakav hotel. Sada su još par sitnica da se radi, posle kreće finiš, taj da se gletuje, da se uradi molera i u principu do roka će biti ispoštovano sve. I šta mislite, kakav će na hotel biti? Hotel će biti stvarno fenomenalan, po najnovijim standardima tehnologija, sve će biti izvanredno. Veoma veliki korak za naš grad, za naše Užice, da to bude, pogotovo ovdje zbog železničke, zbog autobuske, u centru grada. Izgradnjom hotela Arija, koji će uz smeštajne kapacitete također novo izgrađeno hotela Siesta u Krčagovu kompanije Kopercom, čije se otvaranje predviđa za kraj jula, Užice je napokon počelo da rešava najveći problem, nedostatak kvalitetnih smeštajnih kapaciteta.